ovog puta sam ja vozač. Najgore je prošlo. Dubina do 70 cm. Eno, pumpa je pola u vodi. I krećemo put Glašinac. Evo vidite, ovdje je sada malo opasno. Ali bijemo bitku, ne posustajemo. Opel Frontera 2.0 Sport i idemo u akciju, ljudi moji. Pomaže Bog. Sa nevericom gledaju iz sela Glašinca, da li je moguće da ludi Tomica prođe put Glašinac, Žitorađe, Žitorađe, Glašinac. Evo vidite, kip je pola u vodi. Pola je u vodu i idemo, ljudi moji, dalje.